A kako to izgleda kada vaš kum sadašnji i budući Marko Jack čestita Bogdanu Ilić, Baki Prasetu i Mileni, svoj kumi, dan zaljubljenih, srećan dan zaljubljenih? Pa to izgleda ovako. I dragi moji kumovi, Bogdan Iliću, Baka Prase i Milena, srećan vam dan zaljubljenih. A samo mene zanima kako se brat proglasio kao... Da, uzeo sam se kum. za Kumara. Ne, brat prespojio da je kum na bum. Nikoga nije zvao, nikoga nije pitao, lik je samo odlučio da je on kum. Ćuti, možda do sljedećeg videa odluči da bude pop na venčanju. Ne, jezivo. Želim vam da budete srećno zaljubljeni i u vezi i u braku. Još mnogo godina, a ti Milena rodi mu što više dece i Bogdani da se smiriš. Budeš li Double u četu za što više dece. GG, buraz. je varo slučajno, ima Te bra, kum za poželeti zaista, brat. Šta kaže? Bogdani da se smiriš. Budeš li je varo slučajno, ima da ti glavu otkinem. Znači, ima da te prebijem 3 puta gore nego pečurku, vodi računa. Ma nasisao mi se jaja, bre. Motrit ćemo na tebe.